Evo nas kod tunela, evo nas kod onog dela o kojem ste govorili, o deponiji. Ovo je zapadni portel tunela Sarlak i on se nalazi u fazi završnih radova, takozvanom metodom cut and cover, on treba da bude zatrpan i izne njega da se formira opet zelena površina. Sa ove ovde dakle, strane, iznad ovog dela gore će biti zelena površina, jest, je tako? Jest, bit će formirana zelena površina. Dobro. Još nije određeno na kom će mestu da bude rezervoar za opsluživanje protivpožarnog sistema u tunelu. To se još gleda kako da se postavi i gde da se postavi. Ali ovaj ovde deo sa desne strane, mi ga zovemo desne strane pošto mi ovo zovemo ulazno mesto, tuda, ide u stacionažu, tu da treba se napravi jedan put koji bi povezivao ove ovde vikendice koje su praktično ostale oštećene, odsečene. A ovaj ovde deo, dođete da vidimo vam. To me uvek interesovalo kad prođem gde će kako biti. Pravi se određena devijacija tamo na jednom mestu. I ovaj deo ovde autoputa u blagom usponu ide ka ovom tunelu, a devijacija sa druge strane reke Nišave treba da se napravi za lokalni nekomercijalni put, to je što ovaj, ne lokalni nekomercijalni, nego ovaj regionalni put, da? I da on ide tamo između deponije i Nišave, da ide praktično ovuda, vidite preko ovog ovde mosta, čije fundamente sada vidimo, već radite, na dve mesta, i da uđe u sadašnji postojeći cev tunela Sarlak, koja je sada u funkciji. A on će ući i on u tunel? On ima svoj tunel koji je sada u funkciji, a autoput ima svoje dve tunelske ceve. Aha, da, da, da. Mi smo mislili da je to pametnije i zato je... Znači ovo će ići starim putem, da tako kažem. Da, starim putem. A sa leve strane vidite objekat Mišlena i Tigra, a između njega i praktično deponije se provlači sadašnji novi trasa tog regionalnog puta. Na par mesta se provlači ispod autoputa i povezuje se kasnije sa par nekih pristupnih tačaka na petlji Pirot na autoput. Juče smo određivali mesta na kome će jugoistok da postavi kablove za napajanje trafostanice u ovom tunelu i kuda će proći ta, taj kabel za napajanje, a i dogovarali smo se gde je najpametnije da se premosti Nišava i vidite ona ima tu jednu krivinu, ta krivina bi trebala da se izbjegne, ali to je sve u dogovoru sa Srbija vodama da se Nišava koja je nestašna reka i često plavi ovo područje, da se na neki način u kanali i da se izvrši regulacija reke u određenoj deonici, da ne bi došlo do plavljenja. Da, imam utisak da, baš sam juče prolazio prekjuče, da ćete negde ispravljati, menjati tok Nišave. On svakako mora da bude regulisan. Da li će biti menjan? Neće. Dobro, ali ja ona meandrira laički kaš. U celom ovom basenu ovde određuje sama sebi ovaj trasu, ali bi trebalo da se ona tu na neki način ukanali i da je se obezbede bedemi sa strane nekim kamenom ili u cementnom malteru, da bi mogla da lakše i teče i da ne bi bilo ovog rastinja u njoj, mada to ekolozi i biolozi tvrde da pospešuje razvoj lokalnog biljnog i životinjskog sveta i tako dalje, i sve su tu u pravu da nije civilizacija baš oko tog dela reke. A vidite, u trenutku kad smo razgovarali sa direktorom Pirotskog vodovoda, poteklo se pitanje kakva je vrsta fekalne kanalizacije, kišne kanalizacije u Pirotu, i nažalost dobili smo poražavajući odgovor da za sada to direktno ide iz kanalskog sistema u Nišavu. I tada smo čuli da će na dnu ove deonice, to jest što se nas tiče u stacionažu, biti locirana fabrika za prečišćavanje vode. Da, to se priprema, ali košta mnogo, 7 miliona. Da vam kažem, svaka od ovih deonica od par kilometara košta 3-4 miliona, tako da 7 miliona za tu priču nije puno.
ali na taj način Tigar sa ovakvom industrijom, to jest Michelin i Tigar i grad Pirot, moraju da računaju da fabriku na neki način pomognu i da naprave, jer grehota je... Bez toga neće moći. Nišava je jako lepa reka. I u kasnijem toku kroz grad Niš nije lepo što, da kažem, sve to prođe kroz Niš. Odavde je kolektor pa naviše, na Niš. Pa ima nekih upojnih cevi, nisam siguran za kolektor, jer pa, grubo ima rečeno. Cev koja se uliva u Nišavu. Da. Da. I vidim da u ovom delu, ka Beloj Palanci, Nišava je prelepa, ne znam da ste išli uz nju, ona ima svoju dinamiku, ona je jedna živa reka koja pokušava da odbaci teret ovih svih otpada koje se u nju ulivaju, i mislim da bi ceo ovaj područje i do Niša i kasnije uz Nišavu bilo jako lepo rešeno. Da, znate šta mi se dopada? Što svim tim našim resursima prirodnim, i ovo u Bariju i Nišavu, da vi govorite s poštovanjem i željom da sve to sačuvate, i ne samo sačuvate, već unapredite. Autoputevi su, kao i pruge, najkompleksniji objekti u građevini i ne podrazumevaju samo povuci put kuda krava ide, pa eto, završimo. To se možda nekad u rimsko doba tako radilo, ali danas uz rešavanje kolovoznih saobraćajnica i tih putnih saobraćajnica, vi morate da imate holistički pristup i kod raznih premošćavanja i kod drugih mesta, kao što je tamo recimo tunel Sopot, koji bi lako mogao da ostane ne tunel, nego otvoren deo, ali tu se pravi prelaz, to zatvara ćemo se, tamo, jeste, da. I tu bi trebalo životinje da prelaze, to je taj zeleni pojas kojim bi životinje cirkulisali sa jedne strane doline u drugu. Puno toga ima što ide uz to, regulacija elektromreže, regulacija poljoprivrednih dobara, napajanja, melioracija, mostova, drugih kolizija sa drugim saobraćajnicama, kao što su železničke pruge, i naravno pre svega ima puno reka i puno mostova, pločastih propusta ili nekih drugih cevastih propusta koji su u oblasti cevastih hidrauličnih propusti iz hidraulike. I naravno ima onog dela gde narod u tom celom ambijentu mora da živi oko autoputa i da profitira od njega. Idemo do tunela i do Čiflika.